Ćao, Sandra ovdje, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. I u ovom videu ćemo da pričamo o promeni, to jest o voljnosti da se menjate. Louise L. Hay kaže da je taj rad na sebi u stvari kao čišćenje kuće. Tipa, kad čistite kuću nećete da vam promakne ništa, generalno spremanje, sve ćete da dotaknete, sve ćete da obrišete, da očistite, da operete, šta god treba da se uradi. Tako da je to primjer vrlo dobar za čišćenje naše mentalne kuće, to jest našeg uma. I vi kad čistite kuću, vi ili kogod, kad sređujemo nešto, nismo besni, ljuti, ne znam, isfrustrirani, što sad moram ovo da radim, pa što ovo, pa što ono. Nego jednostavno uzmete krpu u ruke i šta vam već treba, usisivač, ovo, ono, i krenete u čišćenje, brate. Šta više možete napraviti i zabavu od toga. Pustite muziku, uživate i u muzici i radite. Niti se, dok sređujemo kuću, osjećamo kao, kako sam ja loša osoba i sad, i kritikujete sebe što vam je nešto prljavo. Tako da i u radu nad sebi, radu u menjanju svojih mentalnih stavova, to jest negativnih mentalnih šablona, kako ih ja zovem, menjanju svojih negativnih verovanja. Isto nije potrebno da razmišljate o sebi da ste vi sad neka loša osoba pa zbog toga treba da se menjate. Ne, nego vi želite da promenite svoj život i zbog toga radite na sebi, a i zbog toga ste voljni da se vi menjate, to jest da vi menjate svoje, hoću da kažem, to samo znači da želite da menjate svoje verovanja, koja u vaš život privlače stvari koje se vama ne sviđaju. Znači, ne znači da ste loša osoba, niti da nešto sa vama nije u redu, nego jednostavno da želite nešto bolje za sebe. I sad ona to zove vežbom koja se zove ja sam voljan da se menjam. Znači, ta rečenica ja sam voljan da se menjam je nešto što treba u startu, ne samo u startu, nego i kad god osjetite da nešto vam ne prija, da vam se nešto ne sviđa, ta rečenica je vrlo efikasna, jer ponavljanjem te rečenice ja sam voljan da se menjam, vi podstičete promenu na tom nekom višem energetskom nivou, na nivou svoje duše, dajete do znanja svojoj duši da želite promenu, da ste spremni, da, bolje reći, onda kad budete totalno spremni, ona će doći i neće biti nikakvih turbulencija, niti ikakvih, kako da kažem, katastrofa, problema i ostalo, već će ta promjena doći onako blago i lepo, bez ikakvih trzavica. I recimo što je dobro je da kad ste u situaciji da to možete da uradite, tu rečenicu ja sam voljan da se menjam, dok je mantrate, izgovarate u sebi, možete da dotaknete svoje grlo dok to izgovarate, zato što je grlo energetski centar u telu, ili na telu, odakle kreću se promene. Time što dotaknete svoj vrat, vi u stvari negde mentalno shvatate ili prihvatate da je proces promene u toku, već započeo. To što ga mi ne primećujemo, to nema veze, ali proces se negde odvija. U našem vorteksu se formiraju stvari. Formira se ono što je najbolje po nas. Sljedeće što je bitno je da bitna je ta naša voljnost da dozvolimo da se promena desi. To je ono što Abraham Hicks priča da o tim nekim stepenima ka manifestaciji, da mi dozvolimo promeni da se desi. I budite svesni toga da upravo one teme u kojima vi ne želite da se menjate, ne želite da menjate, su ono što treba da se menja. Znači, ne mislim na nešto što je pozitivno u vašem životu, što vam se sviđa, već tamo gde imate, da osjetite otpor, da tipa, mi to uvek osjetimo negdje u svom telu ili u svom umu, otpor ka nečemu, da nešto promenimo. Čim imate otpor, znači da je to nešto što u stvari je najbitnije u ovom trenutku za vas da se menja. Znači, samo ponavljajte, ja sam voljan da se menjam,
ja sam voljan da se menjam, ja sam voljan da se menjam, ja sam voljan da se menjam. I to je već, kako da kažem, univerzum, naša duša uvek odgovara na naše misli, znači na naše misli, na naše reči. I ta rečenica ja sam voljan da se menjam odrađuje 50% posla u promeni. Znači ne morate prstom da mrdnete, samo da ponavljate tu rečenicu i promene su već kreću, bez obzira što ih vi ne vidite. I znači sad, mantrajući ovo, mi smo odlučili da se promenimo, da menjamo stvari u našem životu i spremni smo da koristimo sve tehnike i metode, da radimo na tome, da menjamo naš život. I evo jedan od metoda koji Louise L. Hay ili ti Louisa Hay, kako god hoćete da je zovete, predlaže. A to je da uzmete ogledalo ili ti odete do ogledala, pogledate sebe u oči i kažete ja sam voljan da se menjam. Pritom, dok to izgovarate, obratite pažnju na to kako se osjećate. Da li imate neke otpore, da li ste u fazonu kao, a dobro, ne mora baš sad odmah, ili vam prolaze misli tipa, ma neću da se menjam, zašto bi se menjao, ja sam ovakav savršen. Ako vam prolaze tako te, kažem, negativne misli, ti otpori, zapitajte sebe zašto. Zašto nisam voljan da se menjam? Koja su to negativna verovanja, stara negativna verovanja koje vi imate i koja sprečavaju promenu, koje vas negde blokiraju da se menjate. I nemojte da sad sebe osuđujete ili da kritikujete sebe ili da budete ljuti na sebe. Ne, samo se opustite i samo obratite pažnju šta je to što se u vašem umu i telu dešava. Obično ta neka verovanja koja vam u ovoj vežbi izađu na površinu su nešto što u vašem životu manifestuje dosta nekih problema ili loše odnose sa ljudima ili loše odnose prema samom sebi ili loše odnose na poslu ili probleme na poslu, probleme sa novcem, probleme sa nekom oblasti vašeg života. Zapitajte se odakle vam to verovanje. Znači i dalje stojite ispred ogledala i ponavljate ja sam voljan da se menjam, ali ste sada došli do nekog, nešto vam je palo na pamet, idete dublje u to nešto što vam je palo na pamet. Odakle vam to? Odakle vam to verovanje? Odakle vam ideja da je to nešto tako? I pokušajte da negde u umu prizovete tim osjećajem kad ste imali taj osjećaj dok ste bili, ne znam, do svoje 5. godine ili kako god, idite nazad u prošlost pa se prisjećajte, pokušajte da se prisjetite kad ste imali taj osjećaj, od koga ste možda naučili to, ne možda nego sigurno, pošto mi naša verovanja ili učimo od ljudi kojima smo bili okruženi do 5. godine ili sami izvlačimo zaključak iz neke situacije. Znači pokušajte da se setite dakle vam to verovanje. Jer onda kada se prisjetimo i kad te neke situacije, mnogo nam je lakše, ili osobe da kažem, mnogo nam je lakše da to neko negativno verovanje istopimo, tako da kažem, da ga oslobodimo, da ga pustimo da ode. I naravno nastavljate da stojite ispred ogledala, da pogledate sebe duboko u oči, jer dok smo deca, mi sve učimo od toga time što gledamo ljude u oči i pratimo njihove reakcije kroz njihov govor tela, kroz znači ne slušamo samo njihove reči, već upravo osjećamo ono što stoji iza tih reči. Jer mnoga verovanja u životu smo naučili time što smo recimo primetili da naša majka ili otac, ne znam, izgovaraju jednu stvar, a u stvari osjećamo da oni to ne misle, misle nešto drugo. Tu povlačimo koje kakve zaključke. Znači, opet stojite ispred ogledala i pogledate sebe u oči, dodirnete svoj vrat i kažete na glas 10 puta. Ja sam voljan da oslobodim otpore ka promenama. Znači, stanete ispred ogledala, pogledate sebe u oči i kažete ja sam voljan da oslobodim iz sebe sve otpore ka promenama. Ja sam voljan da oslobodim iz sebe sve otpore. Ovaj rad sa ogledalom je jako moćan. Upravo ovo što sam vam rekla, jer smo mi kao deca sva naša verovanja, negativna, pozitivna, prihvatili tako što smo gledali ljude pravo u oči, jer smo mi kao deca jako inteligentni da osjetimo šta se to u stvari dešava u nekoj situaciji. A to osjećamo kroz gledanje u oči tih nekih osoba kojima smo okruženi. I ti neki ljudi kojima smo bili okruženi, kad god su nam nešto govorili, oni su nas gledali pravo u oči. Znači, kad su nas kritikovali, kad su pokušavali da nas navodno vaspitaju,
Oni su nas gledali pravo u oči i pretili ili kritikovali ili ponižavali ili šta god, ali su nas pravo u oči gledali. Kao što roditelji koji imaju decu znaju da kad nešto svoji deci žele da utuve u glavu, tako da kažem, da ih u nešto ubede, ga postavi ispred sebe i gleda ga pravo u oči i zahteva od deteta da ga gleda pravo u oči. Znači, vrlo je bitno da tu kad ste ispred ogledala gledate sebe pravo u oči. Ali nema kritikovanja, nema besa, znači gledate sebe pravo u oči sa ljubavlju i željom da promenite. Znači gledate sebe pravo u oči, donosite odluku i proglašavate samom sebi da želite da se menjate. I to proizvodi, kažu da to, ne kažu, nego znam iz sopstvenog iskustva, to gledanje sebe pravo u oči i tako reći objavljivanje samom sebi, nešto o sebi, tipa ja volim sebe, pa ja sam dobra osoba, ja volim moje oči, ja volim moj način ponašanja, bilo koje pozitivne tvrdnje ili ti afirmacije, kada se tako izgovaraju gledanjem sebe u oči u ogledalu, je najbrži način da te afirmacije imaju efekat i da se to nešto sprovede u delo, to jest da se pokažu rezultati tih vaših pozitivnih tvrdnji ili afirmacije. Znači, ogledalo ispred sebe, prvi korak je gledate sebe u oči i govorite, držite ruku na vratu i govorite ja sam voljan da se menjam. Onog trenutka, znači ponavljate ja sam voljan da se menjam, ja sam voljan da se menjam. Onog trenutka kada osjetite ili vam padne na pamet nešto negativno vezano za sebe ili neka situacija koja vam se ne sviđa, sljedeći korak je da izgovarate, da pokušate da se setite odakle vam to verovanje, to negativno verovanje, a zatim sljedeći da isto gledajući sebe u oči i držeći ruku na vratu, počinjete da izgovarate ja sam voljan da oslobodim otpor. Ja sam voljan da oslobodim sve otpor. Eto, toliko za sada. Uživajte i radite na sebi. Smok i sijajte kao zvezda, jer vi jeste zvezda svog života.